Pozdrav svim gamerima, još jedan put sa kanala Acika Fantastika. Opet imamo super neke čestove za otvaranje i opet smo sve sačuvali, nismo otvorili, već ćemo sada u klipu to sa vama sve zajedno da otvorimo. Hajde Acika, šta imamo tu? Kako ti se čini, kako izgleda? Ekstra imamo jedan golden chest, još jedan golden chest, imamo ovaj crown chest, imamo epic chest i mega lighting, mislim da ovo. Da. Ovo nismo otvorili, jer ono, onako bi ništa ne bi posebno dobili od njega. Ne dobijaju se ni gemovi, ni ništa. Da, on je silver chest, klasičan. Da, bolje ona i najgore, koji se tek prvi dobija u igreće. Tako je, ova dva su nam bitna u sredini, znači oni će nam doneti dosta toga. Pa ajde ti sad kreni, idemo prvo taj. Golden chest, gold. O, nova karta. Opa, super. Idemo. Mala peka. Ali samo dve. Arrows. I Goblin Hound. Cool, ajde idi odmah vidimo šta smo dobili tu. Koja je to nova kartica? Vidi ladno. Znači, potegli smo najgluplji čest. I evo ih. Znači, super. Okej. Okay. Idemo dalje. Sedam eliksira. Koji ćemo sledeći? Sledeći ovaj, ko se isti. Zlato. Misliš gold. Skeleton, glupost, bats, glupost. Evo ga, ovo može, sad. Evo, može da brejdemo. Tombstone, glupost. E, imaš tu još jedan? O, da. Ovo je bolje od sebe. Dobro, ovdje samo dve karte. Ajmo da upgradeamo ovo. Dobro, pusti upgrade sada, ajmo zadnje da vidimo šta ćemo. Mm. Imaš. Dobro. Pođemo sad. Crown chest. Tu bi trebalo bilo nešto dobro, ne? Što plasno. Imaćemo... Ohoho, 3 gema. 10 gemova i možemo da kupimo sljedeći sneaker. Goblins. Minions. Šta Vic. Ovo? Inferno Tower i to tako. Dobro, danas baš sada... nije nešto, sad su ova dva bitna, tako. Nemamo više ništa. Ajmo, ćemo taj. Epic chest, pošto on je bolji. Opa, big boom. Tornado, može. Barbar. I može već, može, dobro. Dobro, ali manje to sve karte sve već imamo, tako. Pa, manje više da. Treba ovdje da dobijemo sad neku novu kartu, trebalo, a? Pa vidimo što nam prvo fali. Ovako, znači sve imamo ovdje obične. Fali nam Knight, fali nam Dragon, Log, fali nam ovaj bre, kako se zove? Znači ako to najbolje možeš da vidiš. Gle, kad dođeš ovaj u karte, tako je, pa te koje su, evo ovako. Znači Log, Magic Archer, Mega Knight Miner, ovo, ne znam da, kako je ova nova. I to je to. Dobro, jel u ovom sad često možemo dobijemo neku... Pa brate, ja mislim da se u ovoj nema šanse da dobijemo legendarno, ali ajde. Ovo, 9000 imamo, 84 goblina. Zepovi. Giant, 5 samo, glupo, to ću da zamenim. Inferno Tower, Log Rider, može, koristim. Legendary! Bolje je? Log! Dobre! Log! The Log! Dobro, nju nismo imali, ali... Ajmo Giant da zamenimo. Može tri musketara. Ovo ne koristimo. Valkyrie. Pa i Goblina. I Goblina neće. Može. Nova legendary karta. Mada sam ja očekivao
neku, ali dobro, imamo fine, fine imamo. Ovo je mnogo skupo. Zerto, skupo. Ajmo na Giant-a, da upgradeamo koliko možemo. Isto kako koristimo napada. I... Dobro, fine smo prošli. Od ovoga sada, šta nam je ostalo, šta je od, od cool karata ovaj... Četiri legendarne karte imamo, znači ono... Ja mislim da nam, recimo bi nam dobro došao, dobro došao... Ovaj ja mislim i ovaj, ovaj... Onako... Ovaj i onako... Znači, meni, minor... o, minor ok, ali definitivno on. On znači... Njega sam želeo, ali eto, morat ćemo još malo da ga pričekamo. Verovatno je to sad. Ajmo sada probati jedan game sa našom novom kartom. Evo recimo u kom bi mogli. Moćemo u ovom. Pa ajde. Ovo koristiš, ne. Ajde, ovako. Bal može ovo skupo. Stavit ću... Peka. Da zamenim samo na Twitch šta bi mogao. Pa stavi ove... A, glupi njih. Su, glupi su. Pa nove karte. Oni se po celoj, po celoj, po kao, kao po celoj areni stvore. I... Pa nema veze, ne moraš pobediš samo da ima kako, kako gleda. Ajde. Može. Ajmo 2v2. Znači, u klanu smo Brazilci. Imate u opisu detaljnije kako da dođete do klana. Lajkujte, subscribeujte, snimat ćemo dosta klipova i sa gamerima, dakle iz klana. Znači sad baš, baš idem... Otkud njemu ova karta sad? Pa dosta njih je sad dobilo, ja mislim, u ovom nalepu ove čestove neku. Jedan od igrača iz Brazilaca mi je danas rekao da je dobio. Imamo najjačeg viteza. Najjačeg viteza. Mi smo dobili princezu. Dobro, princeza je okej, odlično nam se dokazala. GG. Znači u manju minutu, bukvalno 30 sekundi. Ja moram priznati da je meni, pored peke, sada princeza omiljena karta. Dobro, manje više, eto, opet silver chest, najčešće njih dobijamo, tako ajde, da... Ajde, probamo još jedno, eto. Ajde, još jedno i... To je to. I onda se opet vidimo kada dođe neki drugi chest. Opa, ovo ima baby dragona, ovo je bre inferno dragona, to bi dobro, to je dobro. Daj, ovo baci. Jo. Da, to je on. Kako sad ovo, kako sad ovdje da pitanem? Sad je pitanje. Ali brate, peka razvaljuje, znači nema jače karte. Vidi kako. Da li... Bandita ima, bandit. Bandit. Ne. Ovo je džabe iskoristio. Moraju malo da ubrzaju ove eliksire u ovom prvom, u početku, baš se sporo pune, jednostavno da malo uvedu tu dinamiku i... Što da bacim? Nemam što sam ovo bacio, ne znam stvarno. Ovo nisam još probao sad... Baci novu kartu da vidimo, kažem opet, ne moramo da pobedimo, ali da vidimo kako, kako ih lakati. Ove... Uskoro ćemo preći u arenu 8. Pa samim tim će nam biti na raspolaganju i neke druge karte, mada sam gledao, ne sviđa mi se ništa klasano. Evo kako izgleda, znači oni bukvalno rašire se po celoj mapi i pola krene na jednu princes kulu, pola na drugu. Možete da ih podelite, jedan na... Ja vidu na ovu, da mi je aj, please, dobre! Dobro, evo viš, super radi. Ajmo peka. Iz prvog hita. Ova peka, ja ovu peku na mom telefonu
ne izbacuj me iz deka, znači... Ja bukvalno, peka mi je bolja od Mega Knighta, ste vidjeli? Malo pre razvalila je peka Mega Knighta. Ovo je bandit. On je Arena 9, znači igram protiv lika koji je Arena 9. Ali bukvalno. Log je dobra karta. Dobro je, dobro je. Za čišćenje ovih malih. Do zadnjakovića. Ali ovdje ću peku, ovdje da oko zmaja. Gdje? Evo, ovdje nema da bude dobar raš. Nije loš, nije loš. Ajde, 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 nešto dobro radi. Ne bi loš. Niko dobar, ali okej. Ovdje baci... Gdje ta... Aaaa! Juhu, dobra. Može da mi zamazniš nešto. Ajde, ne. Šta sada radim? Šta može onako... Ajde. Šta sada da bacim? Sad bi bilo bi dobro da znam šta da vas. Bum! To mi gre. Pa dobro, nije bile poenta pobediti, nego da vidimo kako se karte ponašaju, ali u principu dobro. Nije bilo loše. Mislim, dobra je karta i to. Ali mora malo veći level iskreno da bude. Nije nešto toliko jaka. Dobra je za neke rašove i tako to, ali... Pa dobro. Hoće da sada bude moj deks. Znači meni i dalje... Znači 4 legendary karte, znači ekstra. Prvo Nightwitch, pa Lavahound, pa Princess i sad Log. Log je jako dobra karta. Jedino što malo health-a skida. Bombera bi... Tako volao da dobijem da ga dignem na novi level, pošto baš... Dobar je bomber, ali baš je slab. O? Očekujemo ovdje, samo što za 8 sati počinje ovaj neki događaj, možete da osvojite 10 gemova, neke parice, tako da... E, znam šta će ovdje da bude, tu su ovi 100% mušketari. Misliš? Da. Pa moguće da. Tako da eto, imate i vi čemu da se nadate, tako da, jel ima neki uslov tipa King level ili nešto, a? Ne, izgleda ne, mogu znači svi da uđu. Tako da, verovatno nakon ovog prvog onda idete na ovaj drugi, evo i to ovdje već možete da osvojite i ovaj malo bolje čest, onda ovaj treći dobijete, evo. Cool. Da li je to ovaj emoji? Čekaj da vidimo šta se ovdje sve dobija. Ovdje imamo 2018 silver chest, gold. Opa, 5 epic kartica, to je dobro. 1200 golda. Magical chest. 2019, kao 2019 godina. Gold chest, gold. Ovo je dobar chest, ne znam kako se zove. Cool. Eto, to je to. To je toliko od ovoga. Mi ćemo sad da vidimo šta ćemo od ovih karata da unapredimo. Pa eto, još jedan klip. Još neki chestovi. Eto, nadam se da ste uživili u svema ovome, obavezno like, sub, ako hoćete, ako ne, ne morate, mi ne verimo subove, mi se samo dobro zabavljamo, ali tako, Acika? Da. Tako da, eto, to je to, čim se pojavi neki novi chest, naravno sve sjajne stvari koje se budu dešavale, snimat ćemo, delit ćemo sa vama, pa se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao! Zdravo!